Pozdrav svima, danas ćemo pokazati kako da napravimo mašnu koja se može koristiti za sve prilike, počevši od poklona, za dekoraciju, za neke svečanije prilike kao što su rođendani, svadbe i sl. Vrlo jednostavno, vrlo brzo i neće biti nikakvih problema. Potrebna nam je eko traka, selotep i makaze. Za početak isekla sam traku, procenite slobodno koju dužinu želite, znači potrebno je samo za vezivanje. Sad pitanje je da li je potrebno samo da vežete mašnu pa da zalepite za nešto, ili ćete možda iseći veće parče pa da možete da vezujete za nešto, znači da traka bude duža i da možda ufrčkate onako malo krajeve da budu dekorativni. I drugi deo trake, sad ja sam isekla ovde otprilike 2,5 metra da bi traka, odnosno mašna, bila bogatija. To je već po vašem izboru. Da li želite da je mašna malo gušća ili možda manja? Ako je manja, onda treba manje eko trake, što je logično, tako da slobodno se igrajte. Sljedeći korak je da ovo veće parče namotamo oko prstiju. E sad, ja uvek ostavim malo lufte, znači otprilike procenim kolika želim da mi bude mašna. I namotavamo. Malo se to izjednači. Čisto da ne štrče neki krajevi, da nam bude potpuno slatko. I zalepimo. Zalepimo spoljašnji kraj. I zalepimo i ovaj unutrašnji. I nije loše da ovako malo nabijete da ne bi bilo labava mašna. Lakše će biti kasnije prilikom razmotavanja. Znači, zalepimo. Sljedeći korak je da ovo pritisnemo na dva kraja i sada ćemo makazama iseći trugliće. Najbolje je da ova vezica ovde koja ostaje bude malo uža, zato što će tom prilikom biti lakše razmotati mašnu. Ako je to debelo, prvo mašnica neće imati lep izgled, a i bit će teško prilikom frčkanja, vidjet ćete kasnije o čemu pričam. Znači, ali naravno ne treba biti ni previše tanko, zato što može da se desi da će doći do kidanja. Zatim, sledeće, ovo ćemo odložiti sad na sekund. Sljedeće što radimo je da od ove tračice kidemo jednu manju, užu, s kojom ćemo vezati mašnu. Ja sam izabrala da to bude malo kraća tračica, zato što će ovo biti mašna koja je namenjena da se zalepi na poklon. Znači, neće biti onih dodatnih visuljaka, kako ih ja zovem, frcangle. I veže se u jedan jač čvor. Ja sam vezala dva put, može tri put. Sve jedno, bitno da je to čvrsto uvezano. I sljedeće, držimo, znači držimo ove vrpce sa strane i polako izvlačimo ove listiće mašne i okrećemo. Ja to radim svaku na suprotnu stranu i ona će polako dobijati gustinu. Ne brinite se, možda će prvi put biti mašna onako malo čudna, ali svaka sljedeća mašna će biti mnogo bolje i bolje, tako da nemojte odustajati tako lako. E sad, ako smatrate da treba neki listić, ne da se pomeri, slobodno oblikujte to i to bi bilo to. Znači, finalni izvod je. Ako vam se svidio ovaj tutorial, slobodno možete lajkovati video i kliknite obavezno ono dugme subscribe. Ćao!